Hello everybody na ovoj internet livadi. How do you how? Verovali ili ne, znači sve ono što sam pričala unazad koliko hoćeš, sutra, napreko sutra, počinje doba vodolije. Pa vi vidite, da li ste postali bolji? I certainly hope so. Nadam se da ste radili na sebi i nadam se da ćete biti svi okej. Znači, konačno ovo će izaći Pluton iz Jarca, kome je bio Pluton u Jarcu, taj zna na što je to ličilo, 2008. godine, pa na ovamo jedno 15. godine ovako, mučenja i teškom hodu po mukama, kao na primjer ja. Tako da, malo da vama predamo ovu štafetu, ali nemojte da se radujete preterano, mislim, meni su sada, hello, meni su sada krenuli sada sati, tako da, uvijek je nešto, mislim, prosto, kako da vam kažem, šta god da se dešava, nemojte da paničite. Prosto shvatite da je sve to jedna velika lekcija i sve to ćemo da savladamo i sve će biti okej. Okay. Anyway, imaćete sve sutra lepo na Astro četvrtku, tako da moćete i da pročitate, moćete i da pratite. Moj bi vam savjet onako iskren i topli bio, pošto će Pluton biti, jel te, u Vodoliji. Naredni 20 godina, da svakako se konsultujete sa našim astrolozima, imate našu Bogdanku, Bogu Zlatar i Vilu Dobrilova, ja sam tu da vas okristalim i da vam damo taj prc u neki pravi pravac, onako. Tako da nemojte da se snebivate, već investirajte malo u svoju budućnost. Mislim, ne mogu da vam dočaram koliko je važno da znate kuda da bacite neke svoje udice u narednom periodu. Sve će se promeniti, znači, ali bukvalno sve. Zar ne bi bilo pametno da negde malo gvirnete u tu budućnost i malo se pripremite za to sve ono što nas očekuje. Mislim, ja sam se ovde jurila sa mačkom malčas, tako da sam malo raščupana, ali oh well, to je sve lepota live-a. Ko zna, možda će opet da se prošetuje. Malčas je ovde zazad promešala sve karte. Promjene će biti nagle, iznenađujuće i potpuno neočekivane, tako da, bukvalno kao da će nam se svima skinuti ružičaste naočare sa očiju. Mislim, bit će super, ali bit će, kako da vam kažem, ono čuveno, promjene će nekoga da bole, nekoga da vole. Zato, oni koji vole promjene i koji uživaju tome i koji se ne plaše promjena, njima će biti fenomenalno. Oni koji su nekako etablirani u nekim starim shvatanjima, starim šemama, institucijama koje se nisu menjale koliko hoćeš, njima će biti onako prilično bolno. Tako da morat ćete da imate mnogo razumijevanja. Ja mislim da to ne postoji sada sati, jer kako se to vidi u natomika, e pa to već, draga moja Kostić, 5522, morat ćeš da pitaš Vilu Dobrilu. Vila Dobrila isto zna svašta nešto sada satima. Nije ništa toliko strašno, to su prosto periodi raznog rasta na različite načine. Mislim, možda su nekada malo nisu baš najugodnije, onako, kod imate neki kamenčić malo pa vas nešto žulja, nešto tu i tamo, ali nekako naučite da poštujete taj kamenčić što je tu i da da naučite da živite sa tim. A onda posle toga shvatite da to uopšte nije bio kamenčić, da je to sve bilo nešto što prosto vam je trebalo u nekom trenutku. U svakom slučaju morat ćemo da poradimo svi na svemu što ne valja, kako na nama, tako na drugima, tako na svojom kolektivu i tako dalje. I svi koji budu razmišljali više o kolektivu nego ćao Aragard, više o kolektivu nego o sebi, samo će onako proći dobro. Ako ste radili zaista na sebi i postali bolji, znači na univerzalno prihvatljive načine, znate što je biti bolji, vama će promjene da biti blagoslovi, bit će vam super, ali niko neće moći sa sigurnošću, mislim, da vam kaže šta će se sve promeniti, kojim tempom, na koji način. Prosto, kako da vam kažem, stvari koje se tiču slobode, sve što je tradicionalno, morat ćemo budemo mnogo, mnogo, mnogo fleksibilni. Meni je bila sada sati. Ne, nemoj tako da ništa nije strašno sada sati. Mislim, to je malo čisto da jedna kafa za tebe, znaš, to te pripremu za jednu kartu. Nemoj te brinuti, stićemo i do kartu.
U svakom slučaju, nemojte da očekujete da to budu promene kao puf, čarobni štapić. Mada su promene već krenule. Mislim, ne znam da pratite šta se dešava po belom svetu, ali tu možete da vidite onako ozbiljne promene koje su, hiljaju ljela, koje su krenule da se dešavaju. Znači, kupite kokice i onako uvalite se negde i polako gledajte samo. Kako da vam kažem, znači ovo je sad period kad idemo iz doba riba u doba vodolija. Znači zapisujte sve što se dešava, seckajte novinske članke, nešto zalepite. Mislim da će našim unucima biti super zanimljivo da su njihove bake i deke videle smenu doba. U svakom slučaju mirne glave trebate da donosite sve odluke i da razmišljate o kolektivnom dobru. Čisto da vam kažem koje sve promene Pluton doneo u svetu zadnji put pre 225 godina. Američka revolucija, pa zatim samim tim formiranje Sjedinjenih američkih država kao i stvaranje dolara. Ste primetili možda u zadnje vreme da ima dosta problema sa bankama i da dolar više nije ono što je bio? Onda zatim Francuska revolucija. Jel pratite šta se dešava u Francuskoj? Industrijska revolucija. Mi smo na pragu AI revolucije, znači stvari će biti mnogo drugačije u narednom periodu. Naši unuci će živjeti mnogo drugačije živote sa mnogo većim slobodama i moći će svašta nešto da fantaziraju i da rade. Mislim, bit će mnogo slobodniji na sve moguće načine. Onda zatim bila je era prosvetiteljstva, odnosno Age of Enlightenment. A na sve ovo, znači ovo sve se dešava u trenutku kada je počeo ovan, kada je bio mlad mesec u ovnu, sve se nekako pokreće za ove, a za vikend će Mars preći u raka, znači porodični odnosi će biti onako malo podložni revizije, aj tako da kažemo, pa sve mora da se malo promeni, pa i to. Ali nemojte to tragično da shvatate, samo malo onako poradite na svemu tome. Ništa nije strašno. U svakom slučaju, evo su male lake cake za sve ovo što nas očekuje. Znači, ovo je finale karmičkih lekcija, veza, zaostavština, dugovi i pretplata. Sumirajte sve, sagledajte i pustite. Ali ovo napitujete, znači, ono, mislim, morate da kažete, ok, ja sam zaista učestvovao u svemu ovome. Nije se ovo desilo tako što sam šetao na ulici pa se sapleo pa upao u nevolji, nešto. Znači, morate stvarno da kažete, ok, ja jesam stvarno zabrljao ovde ili onda, pogrešila sam, nisam trebala. I da stvarno shvatite tamo gde ste pogrešili i da ispravite neke stvari. Znači, imate fore. Ne mnogo, ali imate ipak fore da ispravite neke greške, nešto što ste možda se ogrešili o nekoga. Hello, je ti neko rekao koliko si lepa zračna? Jao, hvala, ali to je ova rasveta, pjela moja, ova rasveta briše jedno, pa barem jedno od 15 godina, majke mi. Znači, Bog im blagoslovio Kineze koji su smislili naš onaj disk sa rasvetom. Znači, to je alfa i omega svega. Ne treba ti nikakav ni botoks, ni ništa, samo to. Majke mi mile, znači, pod hitno sredite sve što je do vas, sad isto odličan period, krenite od malih stvari, znači krenite od toga što ćete da sredite kuću, što ćete da sredite polako, ne znam, svoj imenik, okrenite neke ljude s kojima se niste 100 godina čuli, mislim, prosto povežite se na neki fin način, okrenite, vidite šta ko radi, tako da, znači onako fina laganica, tako da krenite od malih stvari da ih sređujete polako u svom životu. Sve što ste ikad zamislili, hteli, želeli, sada, ok, moguće. Znači, napravite spisak svojih najluđih želja. Znači, najluđe ikada. I polako, jedno po jedno, sprovodite u delo. Znači, ne možete da verujete kako će se tehnološke stvari dešavati u budućnosti. Mislim, mi prosto ne možemo ni da dobacimo do toga. U stvari, ovo je sada kao da, recimo, ne znam, vratim u život svoju čukumbabu, i da počnem da objašnjavam iPhone ili ne znam AI ili tako nešto. Mislim, žena bi me gledala ovako. E pa tako otprilike će izgledati tehnološki napreci u narednih recimo do 10 godina. Da ne kažem i pre toga, pošto tehnologija ide eksponencijalno brzinom se razvija. Znači, prosto mi ne možemo ni da pojmemo neke stvari. Zapisujte svoje snove. Znači, ovaj sad period je odličan za takve stvari. I pratite znakove kraj puta.
Ovo je odli... A, ako je postoje neki period koji je savršen da otvorite karte, prevrnete šolju, angažujete astrologa, šta god hoćete, sad je to. Znači, tu su vam Bogdanka i Boba Zlatar i Vila Dobrila i ja smo tu na raspolagu, znači sad ili nikad. Sad je pravi trenutak za takve stvari. I častite se naravno kristalima, mislim, Age of Aquarius voli kristale, ako iko voli kristale, to su ove vodolije i vodolijansko doba. U svakom slučaju, ovo su mali mini astro saveti po znakovima, u par reči naravno, pošto sam ja ipak ovan, ne volim još to mnogo da tupim, za Pluton u Vodoliji. Znači, ovan, pošto sam ja ovan, samo da kažem, vizije budućnosti će vam se radikalno promeniti. Promenit ćete i svoje društvo, okruženje, sve. Jednostavno vas neće ispunjavati staro. Napravit ćete svoj novi svet. Hello, hello. Ovaj bik. Karijera i ono kako se predstavljate svetu će se transformisati skroz. Znači imate da promenite svoj javni nastup skroz. Vrlo ćete voditi računa o onome po čemu će vas pamtiti. Blizanci, lako ste i jako ste super i otvoreni ste za sve, bogami će vas vrednostni sistem će biti se ozbiljno preurediti. Dobro ćete razmisliti gde i na kome trošite svoje vreme. Znači, vreme će postati jako bitna stavka. I kako ga trošite i sebe i svoje emocije, i svoje prijateljstvo i sve. Rak. Sasvim mirno i suvereno ćete se suočiti sa svim onim karakteristikama da ste tanki. Ovladat ćete sobom, ojačati sve te bedeme i biti jedna ozbiljna tvrđava karaktera. Love. Odnosi sa drugima, veze, partnerstva, sve to dolazi pod veliku lupu i reviziju, jer odnos prema drugima je refleksija odnosa prema sebi. Stvorit ćete veze za vek i vekova. Jesu li prošle vodolije ili... No. Pa jesu prošle vodolije, ali ide, dragi moj Stefanović Vlado, ide doba vodolije. Doba vodolije traje 2000 godine, ko što je doba riba trajala 2000 godine. Well, to se završava 34. na... na 34. Sutra i preko sutra. It's over, it's done. Ele, devica, rad i zdravlje će biti number one. Balans između ta dva će morati da se napravi na neki način da bi bili zadovoljni sobom, svojim poslom, dobri za sebe, a i za druge. Postanite glavni i odgovorni urednik svoje stvarnosti. A bik, pa svima da ide doba vodolije, mislim, prosto doba bika je bilo. A draga moja, ovo je Una Saint-Tropez, ako se sećaš ove kroz istoriju, imaš jedan period gde su bikovi bili ove, u svim mogućim ove oblacima, svugde imaš ono kao svetog bika, znači bikova na sve strane, pa onda iz bika je išlo u ovna, i ta, pa iz ovna je išlo u ribe, hrišćanstvo, koje je naravno počelo tako što se žrtvovalo jagnje Božije, pa onda imaš 2000 godina hrišćanstva i sad ćemo imati 2000 godina vodolije, koji će biti potpuno drugačiji od svega do sada. Tako da to što je neko bik, vodolija, rak, riba, nema veze, idemo u doba vodolije. Znači, narednih 2000 years, which is a long time. Šalim se. It's gonna be a really, really long time. Tako da ove, svi ćemo osjetiti to. Ove, ajmo vaga. Ova nova era vas gura u neke projekte koje ćete sa nekom novom strašću dočekivati i raditi. Takođe, te strasti će se malo odraziti i na magiju ljubavnog života. Promene su na pomolu. Sad nešto sasvim drugačije. Pa, e, ne možeš da shvatiš koliko će biti drugačije. Mislim, prvo, ove, vidiš ovu, mislim, ovo što malo vidimo androgenih, to je sad onako malo početak. A možda se zamisliš za jedno 20, 30, 45 godina, neće znati šta je muško, šta je žensko. Ali, yeah, well, it's gonna be fun. Anyway, znači, Škorpija, Pluton je vaša planeta koja će skroz na skroz promeniti vaš porodični život. Prihvatit ćete neke nove uloge, organizovat ćete se drugačije i bit ćete srećni. Strelac. Način na koji izražavate sebe, svoj karakter, misli, želje, sve to će se promeniti. Ako ste bili manji od makovog zrna, sada ćete se razgoropaditi. Ako ste bili glasni, sada ćete biti tihi ubica. Vaše reči će nositi svu vašu moć. Jarac.
Zadnjih 15 godina su bile teške i izazovne. Naredne 20. ćete promeniti svoj stav oko vrednosti, rada, materijalnih dobara. Ništa vas više neće kočiti. Sve se pokreće. Somiket, ja sam bila luda vodolja, sad ću biti još luđa. Jupi, jupi, svi ćemo da budemo još luđi. Nemoj da brineš. Pratimo te mi svi u stop. Vodolje. Pluton ulazi u vaš znak. Prvi put u vašim životima. Znači, draga moja, Somi Cat, this is it. Pokloni se i počne. Ovo je alhemijski moment koji će na vas uticati više nego na ostale. Iskoristite ga da u potpunosti transformišete svoj život kako god vi želite. Nova era, novi vi. Ribe, bavit ćete se sobom i svojim unutrašnjim vrtom osjećanja, žudnji, želje, ambicije. Poradit ćete na svojoj stalnosti i istrajnosti. Pronaći ćete se u nekoj svojoj novoj duhovnosti i nećete lako odustajati od zacrtanih želja i snova. Evo je, Zaza došla da malo promeša karte. Ove. Tako da, društvo, sutra uveče, the party begins. Biće super interesantno. Ja jezve čekam. Zar nije ovo uzbudljivo? Doduše, ja sam ludi ovar. Ja volim promene i volim da se sve nešto dešava i da se nešto ne znam, menja, nešto, neka akcija, action baby. Ove, tako da vidjet ćemo šta će se dešavati. Zaza nam uporno meša. Evo, ovo je gospođica Zaza, koja voli tako da se malo prošeta, ali ne voli nešto mnogo se slika. Čisto da znate. U svakom slučaju samo da vratim na početak, da vidim ko je prvi tražno, ne bi nekoga preskočila. Oho! Ček, ček, ček. Tako da nemojte da brinete to što je neko vodolija ili ovo ili ono. Mislim, gledajte gde su vam aspekti razno razni. I mada to, naravno, astrolozi će mnogo bolje to da vam kažu. Boba i Vila su za to prva liga, tako da ako se plašite, ako imate nekakve strahove ili nešto, možda nije loše da malo investirate i da vidite šta vas očekuje, naravno, periodi i da se malo drugačije možete organizujete. Ajmo, F, F, H, H, P, 5. Može meni karta za ljubav? Naravno. Karta za ljubav kaže, trebaš da imaš mnogo, mnogo hrabrosti u narednom periodu. Ti si mnogo više, ti si mnogo hrabrija nego što ti možda misliš da jesi, ili si negde možda malo zicer, onako, plašiš se, a mislim da trebaš malo da rizikuješ u narednom periodu, pa nek ide život. Mislim, prosto, šta je ovaj život bez malo rizika? Malo se kocka i malo nešto radi drugačije, ne znam, ide doba vodolije, like, do something crazy, nemam pojma, radi nešto, ne znam, vodolijanski, onako, woohoo! Ajmo dalje. Ljiki kroj. Draga Jelena, može jedna karta, pozdrav od Ljiljane. Naravno, nadam se da si dobila ovu kovertu. Ajmo. Boga mi, Ljiki kroj. Sad, ne znam, da se viđaš sa nekim, ako se ne viđaš sa nekim, ako se viđaš, ajmo ovako, ako se viđaš sa nekim, može se lako desiti da staneš na najluđi kamen ikada, ili da se rešiš da živiš sa nekim u divljem braku, u grehu, u nečemu, šta god. Ne, nisam sigura koliko će brak uopšte kao institucije opstati u doba vodolije. Mislim, mi se svi kačemo za taj brak jer nemamo, ne znam, bolji model, ali mislim da će se neki bolji model negde iskristalisati, daći, napraviti. U svakom slučaju, ovo je ili da napraviš pakt sa nekim, ili da napraviš pakt sa sobom. Znači, da se potpunosti posvetiš odnosu neki sam sa sobom. Znači, nešto ćeš morati da napraviš, nekakav dogovor. Da li sa nekim ili sa sobom? Sad već taj deo, I don't know. Little Artistana, može meni jedna za ljubav sa P. Yes. Pa, boga mi, ti ćeš u narednom periodu, jel ti planiraš da ješ možda neki koncert sa Mr. P? Ako planiraš ili ako ne planiraš, možda bi mogla da planiraš. Ako ja gledaju da možda ga povedeš negde na neku svirku, žurku, nešto. Mislim da će se tu nešto zanimljivo izdešavati. Neko mesto koje onako ima dobar ritam, ima
tamnih delova i da možete malo da se opustite, tako da mislim da trebaš da ga pozoveš na neki fini koncert. Mislim da Bajaga će imati koncert sad uskoro, tako da mislim ono Bajaga je opšte prihvatljiv za sve. Tako da ne znam, razmisli, vidi. Ali neki koncert, neka muzika. Hello from Abu Dhabi. Hello, draga moja Una. Ok. Ljiljana Zečević, 69, može li na karte za tebe? Ma naravno. Ljiljana, u narednom periodu tebi će tvoj dom biti jako bitan. I meni je moj dom jako bitan, tako da ja ove, oficijalno prihvatam, obećavam da od danas krećem da ove, sređujem kuću, dom, sve, da dovedem sve u cakum pakum. Što i tebi preporučujem, znači nekakvo ono, spring cleaning moramo da napravimo i da se rešimo neke stvari koje su možda već više nam ne trebaju ili nam ništa više ne znače ili pa prosto moramo da se, ono, da geknemo neke stvari da bi neke druge stvari mogli da privučemo, tako da napravimo prostora za neke nove stvari, nove ljude, nova iskustva, novo što god. Ali to ne može dok je ovaj, dok su stari neki panjevi se onako valjaju po kući. Tako da gledaj da, ovaj, da kuću središ. Ovaj, to može da bude i ovaj, u figurativnom smislu. Ali u svakom slučaju znači, neko raspremanje nas očekuje. I tebi i meni. I sve nas zapravo. Ajmo. M. Milica 8. Molim kartu. Yes. A new earth. It's happening. Boga mi Milica M8 ove, za ovoj new era, new you će baš onako biti ove, jako i ti ćeš to baš onako ozbiljno osjetiti. I ove, mislim da ova promjena i smjena doba će baš uticati na tebe, ali u pozitivnom naravno smislu i baš jedno čekam, možda mi napišeš koju reč o tome šta se promenilo u tvom životu i kako se osjećaš, kako se sve to ovo, izdešavalo kod tebe, ali bukvalno će se dešavati ono kao novo doba, novo ti. Tako da mislim da će se nešto onako baš promeniti u tvom životu. Zaza, nema, molim te mi hodaš po kartama. Ajmo dalje. Ubiste me, mačke. Pa. A, Jelena 47, hvala Jelena, želim jednu čarovnu kartu, evo moment jedan. Opa bato, tebi očekuje neko lepa ili lepa romance ili lepa ljubavna priča. Ove, evo i Zaza isto tako podržava je to. Zaza, ubimo u pojam, samo malo. Brati, mi je li što napravio. U svakom slučaju, ove, neka lepa priča, ljubavna, ove, onako sentimenti, lepo, tamo sad za proleće ove, i za ovu smenu i za sve, znaš. Ali vodolijanske ljubavi su malo drugačije, one su onako prilično slobodoumne, tako da ne znam, ako si ove, tradicionaliste, bit će to za tebe onako malo šok, ali, pa dobro, mislim, malo za promenu, onako, selovi, da bit će tu dosta promene, dosta svega i svačega. Ok. B. Orlović, jedna karta za tebe. Evo. Ju, bože. Ubre, ali ćeš ti da dođeš do nekih istina u narednom periodu. Znači, imaš da dođeš do nekih istina da ono ko nećeš moći da veruješ, ono, prosto ćeš ono, da budeš zabezeknuta. Ove, ali mislim da će ti prijeti jer ove, koliko sam imala ove, prilike da sa tog komuniciram, mislim da smo negde na sličnoj ove, talasnoj dužini da ja recimo volim istinu kakva god daje, da je najgora na svijetu, ona mi je bolje od najlepše laži, jer i na najgoru istinu mogu da se oslonim i da znam ove, na čemu stojima sa lepim lažima, ne možeš. Tako da ne kažem da će to biti tako ili ćeš biti svedok nekih istine, ili ćeš saznati neke istine, ili će neke istine da ti promene tok u životu. U svakom slučaju nije ništa strašno, samo se opusti, prihvati i radi sa onim što znaš, a ne sa onim što ne znaš. Hello! Dobro, Queen's Honey. Može jedna karta za ljubav sa M.
Boga mi, tebi je, odličan ti je tajming za ljubav sa M. Tako da, gledaj da se nacrtaš negdje ili da prosto pustiš da se stvari izdešavaju kako se dešavaju, ali tajming ti je super, tako da iskoristi ako naletiš negdje, su me zaza zalepio, ako naletiš negdje na njega ili imaš priliku negde da provedeš vreme sa njim, moj bi ti savjet bio da to apsolutno prihvataš. Svaku slučajnost koja će se desiti da bi se vas dvoje negde spojili u narednom periodu i videli se, možda nije loše iskoristiti. Tako da nemoj da propustiš tu priliku. Hello everybody. Ok, Anagard, jednu kartu za tebe i posle za tvoga lavića. Dobro. E, nema ni jedan ovan da se javi. Pošto ja delim danas poklone ovnovima, tako da... Hello, ovnovi. Znate, ovnovi su... Mislim, nije što sam ovan, ali zaista mi smo svačija srećica. I niko nama ne daje poklone, ali evo ja ću da dam vašim ovnovima poklone. Tako da, ovnovi, pišite mi u poruke sa vašim adresama i postaću vam jedan lepi poklon od mene od srca. Ajmo ovako, Anagard. Anagard. Čekaj da se ovdje snađem, pošto mi je zaza ovdje sve umuljalo. Ajmo ovako. Savet jeste da se okružaš pozitivnim ljudima i pozitivnim energijima, da se baviš samo stvarima koje ti čine zadovoljstvo i koje ti vraćaju osmeh na lice i da izbegavaš negativne ljude u širokom luku. A za tvog lavića, savjet je da mora da bude malo više strpljiv, znači nema da se brza, nema da trči ko june pred rudu, znači samo polako, na te nane, strpljen, spašen, nema gde sa trenutno, nego da mora da sačeka pravi trenutak za neke stvari i tada će se, namestit će se neke stvari, će biti stvarno bolje. Znači, samo mu kaže da se nigde ne juri, nigde ne žuri, nego strpljen, spašen. Ok, sada sati. Jedna kafa za mene, važi. Ok, bad madam. Žena, ok. Ok. Hvala vi. Hvala. Ćao. Ok, Becanović CZ. Može li je jedna lepa karta za tebe? Yes, of course. U narednom periodu, draga moja, tvoje pleme i tvoja ljubav će ti biti jako bitna. Znači, neko ko je tvoje porodici, neko ko je tebi ovako bitan, neko koga ti osjećaš u svakom atomu svoga bića će ti biti bitan, da li će to biti neko u krugu porodice, prijatelja, ali neki tvoj najuži mogući krug ljudi koji su oko tebe, znači to će ti onako baš značiti. I okružit ćeš se ljudima koji su ti bliski i sve ostalo, neće ti ništa više značiti. Tako da, naredni period, your family and tribe, znači tvoja porodica i tvoje plajme će ti biti najbitnije. Ajmo, jedna karta za ljubav, Royal Home Stockholm, jedna karta za ljubav. Pa sad, ovo je kornokopija zapravo, znači veliki imetak svega, znači imaćeš višak svega, višak ljubavi, višak para, višak hrane, višak svega, znači ono kao imaćeš dovoljno za sebe i na pretek. Ako, mislim, ali u ovom smislu i za ljubav i za sve i svašta. Tako da, uopšte se ne brinem za tebe. Biće svega. Biće ti super period. Okay. Jesu li prošle vodolije? A, big, dobro. Dobro. Aha, Kostić 5522, da li može karta za ljubav za Mariju i karta za posao za Marinu? Ajmo da vidimo. Boga mi, karta za ljubav za Mariju. Marija će te naleti na svoj soulmate, znači nekog koja će da bude njoj, njena srodna duša, znači prosto predstoji u narednom periodu. Sad, to nije sutra ujutru, ali to je negde će da se nađe srodna duša za nju. Sad, moj savjet jeste naravno da
ide radi one stvari koje ona voli da radi, jer njena srodna duša će voljeti da radi iste te stvari. Znači, ako voli da ide na koncerte, da obavezno ide na koncerte. Ako voli da ide na, ne znam, na izložbe, neki ide neke izložbe. Ako voli da ide u biblioteku, neki ide u biblioteku. Negde tu, tamo gde ona voli, neke aktivnosti koje ona voli, tu će da naleti na srodnu dušu. A tebi za posao, odnosno Marina za posao, Marina za posao, možda imaš više vere u sebe. Ove, i da veruješ ove, u svu lepotu života, pa čak i u lepotu borbe. Ove, tako da nemoj da kloneš duhom, nego prosto samo nastavi da radiš to što radiš i nemoj da brineš. Mislim, namestit će se stvari, znači, ali bukvalno će se namestiti. Tako da idete na pravom ste putu, samo ne smiješ da kloneš duhom, nipošto. Znači, samo napred. Cica Zorica, karta za tebe. Evo, odmah. Može jedna bezobrazna, nismo dugo. Ajmo. Be fucking grateful. Znači, budi zahvalna. Shit could be so much worse. Kaže, stvari uvijek mogu da budu mnogo gore. Što je tačno? Ove, znači, ja znam da ovo zvuči blesavo i verovatno ste ovo čuli već 100 puta, a moja omiljena faza jeste kad tako nešto klonem bez veze, a onda krenem da nabrajam zašto je trebam i mogu da budem zahvalna. Zahvalna sam, ne znam, na ovome, na onome. I onda u jednom trenutku shvatim da imam toliko toga da budem zahvalna, a nervirala sam se oko jedne neke gluposti bez veze. I onda mi bude mnogo lakše, tako da shit could be so much worse, mislim, ono, kad pogledaš kako ljudi živi i kako se muče, mislim, na 150 metara odavde onkološki institut, mislim, hello, to su problemi, ovo sve ostalo, lako ćemo da rešimo, tako da, kreni od toga da ćeš svakog dana da, ono, uz kaficu, kažu, pa evo ja sam zahvalna, pijem lepu kafu, pijem kafu u svojoj kući, pijem kafu u svojoj divnoj kuhinji, ove, sad ću da spremim lepi doručak, pa sam zahvalna, ne znam, na ovome. I tako prosto, ceo dan počneš sa tim nekakvim, da kažem, zahvalnostima, i onda ti ceo dan posle toga bude super. Ali moraš da uđeš u to. Ljudi su nekako naviknuti da krenu, jao, trebam ovo, ono, bukvalno od rane zore se stresiraš oko nečega. U stvari, sve ćeš da stigneš, ali ako kreneš se stresiraš, ništa nećeš da stigneš, jer će se zabaguš ti da radiš o tim groznim, o raznim stvarima, umjesto da daš sebi elan. Tako da moraš malo da napraviš drugačiji plan i program svog mozga. Mladenka Maki, jel može jedna karta za tebe? May we? Evo. Draga moja Mladenka, ti trebaš da voliš sebe malo više u narednom periodu. Znači, lepo je to što ti brineš o svima i lepo je to što si ti požrtvovana prema svima, ali ajde sad malo da stavimo Mladenku na mesto broj 1. Znači, Mladenka, pa onda svi ostali. U stvari, da budemo realni, Mladenka pa jedno 10 praznih mesta, pa onda svi ostali. Ako može, to bi bilo super. Tako da, Mladenka, self-love. Imaćeš najdužu vezu sa sobom. Znači, ako ne voliš ti sebe, pa ko će? Mislim, ono, prosto moramo da krenemo od toga da smo svi mi savršeno nesavršeni i koga je u krajnjoj liniji. Mislim, ovo je samo jedan život. Mislim, ljudi moji, uživajte i živite ga, ono, maksimalno, koliko god možete. Oh, Somi Cat, može jedna karta za Vodoliju. Da. Ok, sated, fruitfulness. Znači, naredni period će ti biti super. Znači, bukvalno, šta god da zasiješ i posiješ, mislim da zvuči malo onako u prenosnom smislu, ali jeste i nije, pošto je bio mlad mesec u ovnu. A kad je mlad mesec, znači, šta god da započneš, pa makar to i rekla u nekom razgovoru ili što god kao ideju, je super da pokreneš nešto sasvim, ne znam, šta god da ti padne na pamet, ili od posla, ili od nekakvih svojih hobija, ali mislim, šta god da pokreneš, bit će plodonosno. Tako da, nemoj da se zezneš, nemoj da budeš inertna, nego kreni bilo šta. Ja sam negde otišla gore. Ja sam ovde nešto zeznala, sad moram da vas nađem, nešto sam... Nije
ti mi grebeš to? Ne znam, meni je ovo nešto mi ode mi gore bez veze. No, ne nekako da... E, samo mi kje ti jesmo. Okej, okay, BDJ, BZG, može li i za A i za i po jed, i za i po, A i za i po, A i za i, po jedna karta, može li za A i za i. Za A, lepota će da caruje u narednom periodu, znači sve što radili, ako je vezano za lepotu, bit će ove berečetno. Ajmo da vidimo i, ne znam da li se i ili je l, ako se bavi ili nešto u smislu coachinga ili ove ako je nešto u industriji ove hrane i prerađevine, ove ali nešto neko ko ili nekog osnaži ili nekoga ko ga hrani ili treba da se bavi sa tim, znači ove u svakom slučaju L ove treba da ove poradi na tome da i svoju dušu negde malo nahrani. Sad, nadam se da je to pomoglo. Ok, Zlatokov se Venera, može jedna karta za mene, draga Jana? Pa, naravno. Kaže, The Mystic Rose. Ove, ti ćeš u narednom periodu da budeš toliko ove, jedna divna duša. Znači, ne znam, nešto ćeš da imaš ove, inspiraciju, prosto tako. Znači, imaćeš, ove, ono, bit ćeš, ne znam, kao sveta Zlatokosa Venera. Znači, ako postoji tako nešto. Znači, imaćeš, ono, razumevanje, bit ćeš, ono, puna pomoći jedni za druge. Znači, ono, kogod je u tvojoj blizini, taj će, ove, zaista da, ove, profitira od te tvoje, ne znam, blagosti, dobrote i empatije u narednom periodu. Mislim, blago njima, tako da, i blago tebi, mislim, ti ćeš se osjećati super. Ali, bukvalno ćeš se, ono, posvetiti, ove, ljudima oko sebe i svi će da te vole zbog toga. Eto, tako da znate, da nađite da je Zlatokosa Venera i ove, svi je iskoristite za nešto lepo. Mislim, svima će vam biti super. Sanja Martin, mnogo bi mi značila jedna karta. Evo. Draga moja Sanja Martin, you are not for everyone. Nisi ti za svakog, ali to znači, evo lepo kažem, čekaj, sad ću ti pročitam. Embrace your weirdness, face your true north. Znači, prihvati sebe tako kakve jesi. Nesi ti za svakoga, draga moja, ali za one koje jesi, za njih si ono, aces. Tako da, ove, trebaš da prosto pustiš da tvoja prava priroda postane tvoja prava priroda i nemoj da menjaš sebe ni za koga i ni za šta. Znači, embrace your true north, budi to što jesi i bit ćeš okej. Okay. I to hell with the rest. Stevanović Vlado, može li karta za posao ovoj vodoliji? Naravno da može. Dragi moj, o, ti ćeš nešto da poletiš u narednom periodu. Znači, ove iz zida, ove će da ti da onako krilo, da se onako vozdigneš iznad svega. I ove, ja ne znam, ali mislim da nešto, anđeli neki će da se onako bukvalno urote da ti pomognu na neke čudne načine. Znači, nećeš moći da veruješ kako će stvari da se jednostavno tuf, tuf, tuf nameste i samo tada, eto tebe. Prosto će bude onako skoro volšebno. Ali uživaj u tome. Ti si vodolija, ti to voliš. Ajmo, Olivera. Može li jedna karta za vodoliju? Naravno. Draga moja Vidolija, trebaš da imaš vere. Vere u sebe, malo više vere ili vere u društvo, u ceo svet, ako ćemo tako. Znači, ove, nemoj da misliš da ove, i oni drugi nemaju vere u tebe. Znači, prosto malo gradi više ove, to samopouzdanje i iskoristi ovaj sada period. Znači, ono, new era, new you. Znači, moći ćeš da promeniš šta god da poželiš. Pa sad ti vidiš šta je ono gde bi ti volala da vidiš promene u sebi ili drugima oko sebe. Bad madam, ja sam sa 14 godina donala odluku nikad brak ne opasaran. Pa pametna žena, kažu psiholozi, ove, da je ulaženje u brak najpametnija stvar za muškarca, a najgluplja za ženu. I wonder why.
Ove. Lik i kroj koverta nije stigla, pa ne znam, stići će. 100%. Mora da stigne. Oh, sexy pop star. Rock star. Ćao. Ćao, lepotice. Ćao. Može li jedna karta za tebe? Naravno da može jedna karta za tebe. Ti ulaziš u sve svoje moći, draga moja. Znači, ti ćeš budeš toliko moćna u narednom periodu. Pa ja ne znam, mislim, nešto će da se izdešava, neke karte će da se poslože, nešto će da se, ne znam, ono, izburgije izrodi, da ćeš samo da kažeš, tra, eto mene. Tako da, ne znam, u narednom periodu, Bogu mi, ti postaješ prilično moćna žena. Pa ti vidi. Nema na čemu, draga moja, moja milica. O, cija baj mija. Long time no see, yes. Nema na čemu, Jelena. Ups, izvinite, ja sam ovde nešto ukusala. Sorry. Ako može cija baj mija, nisi odavno, ako može, u stvari nije cija, nego je čije baj mija, ili tako, ne znam. Opet ću nešto da kažem bez veze, pa ćete vi ispravljaš. Nisi odavno, ako može, jedna izabere. Ma, može. Kao što rekao, znači, sve i sve i svašta u ovome svetu je zapravo refleksija samih nas. Znači, trebamo da stanemo i da razmislimo šta mi zapravo želimo, kakve signale šaljemo, kako projektujemo neke svoje želje i sve ostalo, kako drugi projektuju na nas. Znači, razmisli dobro o tome kako ti projektuješ neke svoje želje, da li projektuješ pravim ljudima ili je to projekcija u prazno. I nekako modifikuj to. Mislim, možda je ta publika prosto pogrešna, znaš, da bi došla do nekih stvari koje ti želiš. Tako da razmisli malo o tome, kome šalješ te svoje vibracije dobre. Možda bi mogla malo da promeniš pravac. Mislim da bi možda neko drugi imao dao bi ti brži i bolji rezultat, tako da gledaj da možda malo promeniš svoj fokus što se toga tiče, inače ćeš biti okej. A mi sa Venerom u Ovnu, znaš, mislim, ja nisam astrolog, ali onako imam te neke svoje cake za brzopoteznu astrologiju. Ljudi koji imaju Veneru u Ovnu, u stvari trebate svi da gledate gde vam je Venera, gde vam je Jupiter. Što se tiče bračnih, vanbračnih, divljih veza i tako dalje. Znači, tamo gde vam je Venera, to vam je osoba koja je vam je dobra za seks, a tamo gde vam je Jupiter, to vam je osoba koja vam je dobra za brak. Eto, toliko sam ja. Ja sam katastrofa, znači, ja volim sve to tako neko brzinski, tuf, tuf, tuf. Ja mogu da to mnogo da ga onako razbročkavam. Žana Perović, može i za mene karta kad je tako? Pa naravno, pa to i radimo danas. Draga moja, kaže, pupoljak. Ti si sve ti je nešto, kao da si nešto započela, svašta nešto, onako u fazi nekakvog pupoljka i čekaš da se stvari dešavaju, samo nemoj da požuruješ, znaš, prosto sve ima nekakvu svoj ciklus i nekakav svoj životni vek, kako mora da se razvije, znači ne vredi ti da požuruješ neke stvari, samo prosto nastavi da zalivaš svoju baštu, mislim naravno u prenosnom značenju i gledaj kako ti pupoljci polako, ali sigurno će se otvarati i postajati u lepe ruže. E, pa cijeba je mjer. Thanks, you're welcome. Hvala ti puno. Nema na čemu. Nema na čemu, dragi moji svi. Možda su im rođeni tek od aprila kao i tebi. Maybe, maybe. Lela Pavlović, draga moja Lela. Lela, I love you i mnogo mi nedostaješ. Samo da znaš da imamo novu macu koja se zove Zigi. Poslaću ti slike posle i Zigi nam pravi haos. I sad, zbog njega moram da držim ovo ovde na stolu jer ništa drugog ne tera odavde. Evo, moment jedan. Ah, Lela Pavlović, ti divlja ženo. Ti ćeš nešto u narednom periodu biti onako
prilično neukrotiva što se svačega nečeg tiče. Ove, ili će neka tvoja priroda biti malo neukrotiva. Ove, tako da mislim da ćeš ti ovako više neku avanturu ili nešto potpuno drugačije ćeš da ove, pokreneš u svome životu. Znači nešto potpuno neočekivano i pf, onako odavde onako nešto će se izdešava u vezi tebe. Ali mislim da će to tebi biti super, znaš. Mislim da ćeš biti onako potpuno ove, okay što se toga tiče. Nema na čemu, draga moja Sanja, Vlado, svima, nikakav problem, tu smo da pomognemo vada jednim drugima, Daniela. Ćao. Daniela 176, može li jedan za tebe? Može. Prati faze meseca, znači evo sad je bio ovaj tamni mesec i još uvek važe, znači sve što započneš kada je tamni, odnosno mladi mesec, bit će berećetno ovaj, do sledećeg punog meseca. Prema tome započni šta god, znači možda su ovaj, te mesečeve mene jako bitne, ovaj, trebalo bi između ostalih milion stvari koje trebam da uradim, da napišem neki članak ovaj, upustva kako se koriste mesečeve mene za razne stvari, ove, za započenje, za završavanje, za ovo, za ono. Ove, tako da ne bi bilo loše, ove, ali evo, aj sad, na brzaka, znači kako je ove, bio tamni, odnosno mlad mesec, znači započni šta god. A pritom ovan je, znači, što luđe, to bolje. Ovan voli sve što je, ono, na svoju ruku, pritom ide doba vodolija koja je tek ono kao, tome, što luđe, to bolje. Biće da je uprasno da promenim sebe prvo. Naravno, zašto da ne? Sve promene kreću od nas. Hej, čao. Može jedna karta Dragonborn. Jel može jedna karta za ljubav i zdravlje? Vidi. Tebi će lepota biti na prvom mestu. Lepota življenja, lepota izgleda, lepota posla, lepota se, znači lepota će ti biti na apsolutno prvom mestu. I ako nešto nije lepo, nemoj to da radiš. Znači, sve mora da ti se uklopi u nekakvu lepotu i lakoću. Šta god da se dešava. I što se zdravlja tiče i sve, ako ti nije lep doktor, menjaj ga. Nešto tu nije kako treba, znači, lepa doktorka. Znači, menjaj ih nešto, ne, samo lepotu, samo gledaj da bude lepo. Šta god da se dešava, gledaj da bude lepo. Portal podan zemljom. Naravno, nisi još zakasnila, mislim, nemamo mi ovde nekako ograničenje sa vremenom. Ove... Čekaj, portal plodna zemlja. Ti ćeš, draga moja, portal plodna zemlja, da budeš u totalnom miru i nirvani. Znači, sama sa sobom i sa celim svetom oko sebe. Znači, šta god da se dešava, ti ćeš da budeš u potpunom zenu i miru i sve što ti remeti, to ti izbaci to iz svoga života, to ti ne treba. I samo ćeš ono da defaktuješ sve to. E, pa sad, Lela, ne mogu da se setim, ove, ali u svakom slučaju ovo će biti na Facebooku, na Instagramu i na YouTubeu, pa možda preslušaš sad, ne mogu da se setim šta sam kome rekla. Ajmo dalje. Đurđa, obraduj me jeco, kod mene ludilo. kaže, forge, don't follow. Pave a new path, be the leader you wish you had. Znači, nemoj da budeš ona koja će da ide utabanom stazom, nego utabaj ti stazu. Znači, budi ona koja će da predvodi sve. Ako je ludo, ti budi ta koja će da rukovodiš ludnicom. Mislim, i to ima načina da se sredi. Tako da, postavi sebe kao vođu svih ludaka u svom životu, ali onda moraš da budeš najluđa od svih. Čisto da znaš. Tako da, koliko god da je ludnica, ja sam sigurna da ti to možeš. You can do this. I'm sure of it. Tako da, uopšte ne sumnjam u tebe. Postavi se kao vođa i predvodi ih sve. Nema na čemu. Jelica Glavanović može na karte za moj početak, moje edukacije. Naravno. Ti imaš Divine Guardian.
Ah, i zida ti daje svoj blagoslov, znači ne znam kojom ćeš edukacijom planirati da se baviš, ali prosto i zida je sa svojim krilima dala tvoj blagoslov tvoje edukacije, tako da mislim da će to proći sasvim okej. Nemoj da brineš, znači sve okej. Društvo moje, nadam se da je bilo dobro, mislim da sam vas, da sam svima pogledala sve. Ako ima neki ovan, vi se javite, blago meni. Tako da, mi se vidimo i čujemo next Wednesday. U svakom slučaju, uživajte i see ya! Vidimo se u sledećem dobu Vodolije, čoveče! E, fun fact, by the way. The Age of Aquarius pesma je imala svoj debiju 15. aprila 1969. E, znate ko je rođen 15. aprila 1969? Pa se moi! Ja! Tako da, vrlo se radujem dobu Vodolije i jedva čekam da vidim sve promene i mislim da je ovo potpuno fantastično i vrlo sam srećna i zadovoljna i zahvalna što sam živa i sada da mogu da gledam sve ovo. Znači, ljudi moji, pratite, gledajte, ovo su, znači, promene, znači, svega. Ljubim vas i vidimo se sledeće srede u Dobu Vodolije. Ćao!